odradite korak i u opisu. Danas giftamo 3 skina. Pre početka klipa svi dodajte ovaj account jer ću vam do kraja sezone svaki dan giftati po jedan skin. Sve što je potrebno da uradite je da bacite like i subscribe, zapratite Instagram i u shopu koristite sad spavke. Konačno je došao taj dan. Ta noć. Kada ćemo ući u Unreal, ljudi moji, verovali ili ne, ovo je najjači game, bukvalno do kraja gamea nećete biti u fazonu, oni će ući u Unreal, znači like, subscribe, dobro sad, da li ćemo ući, ajde da vam ne spoilujem, pogledajte klip od početka do kraja, odradite korake, a mi idemo u klip, uživajte. I evo nas ljudi, dobrodošli u novi klip, ovaj put, dobrodošli u Unreal. Vodimo vas sada prvom klasom, Dušan i ja. Ugledaj šta je ljudi, brate. Jesi ti spreman da mi ovo... Jesam spreman za intenzivne, intimne odnose, dragi intimne? Prijatelji. Ne, brate, da, to nemoj to tako. Onda nećemo. Onda ljudi vidimo se u nekom... Šalim se. Ne, ja sam uzao maltene sve dobro. Tvojim ljudima tako mora. Mora tako s njima, a? Daj, ovo ga baca lik. Da, bacali Kovic. E, a ti neko rekao mora s tim bezobrazni? Da, bezobrazni su. Krajnji su bezobrazni. E, ti si meni to bacio, jer sad ću ja ti izvrnem zonu, brate, u toj tvojoj kućici. Ovi idu levo, ovi su vamo. A peglaju se na sve strane, što bi mi mogli da iskoristimo. Ajde hapsimo. Čekaj, ima dve ekipe. Tačno su na piglu. To. Gdje? Da. Da, vidim. Idemo, hi. Jebosin dan, klu! Da, nokam. Aj njega, brate. Kod mene, ovdje negdje. Da, ispod tebe smo. Bravo. I 15 jelta. Pazi, ima neko snajper tu. Pazi. Druga ekipa. Sakrivam se. Pao. Nemoj da mi umreš. Hilaj se. Ne, dobro sam. Snajper je dobio. Okej. Još 25 je dobio. Još ti krekan. Da, idemo. E, na mene. 34. Lovi. Može nokan, mrtav. Gdje moj drugar? Tu je negdje drugar. Polako. Tu. Da. Zavuko se. Zovno je. Bravo. Evo ga, bega. Ja mislim. Mislim da ga vidio ovdje. Da, u kartu je. Da. 37, 109. Odvratno. Znači, nemoj da se zavlačiš ako nema potrebe. Evo ti ovo. U ekstremitetu, a? Alo, ženski? Da. Aj pokupi ono lebati, nemoj kenješ. Tu, na sred livade, a? Ne. Ako ti neko snajpa, brate? Isto, imaš AVP metkove da pita me. Ti si slabić, pa dao sam ti tu sa tim svim. Koliko imaš, brate? Imaš 30 metak i tražiš još, brate. O, si ti alav neki dečko, a? A imaš i ovo, ako ti se sviđa, brate. Jer ću ja to, a? Pa ću malo duel. Ne volim moj heavy, brate. A? Ovaj heavy mi je jako težak, jako, ako me razumiš. Pa, to mu kaže i ime njegovo. Pa, ja ne znam, možda da se riftamo pa da gledamo oko, da li ima nekog, a? Ajde. Hoćemo se riftamo na tamo, brate, na dole? Hoćemo se riftamo, brate. Sinkronizovan, evo ga ljudi. Gdje? Evo ga. Sinkronizovan je labudov lev. Može novo. Main. Oni su na sredini, vidjelite. Čisto se znaš, očekuj. Za malo? Pazi, jedan ga tamo daleko, vidi ga. E, imaš freak. A je, mi ga. Jedan ga? A što sve ne pomerio? Jedan ga? PS2 dobio. Ja mislim, mi ovdje gubimo vreme. Hilaj se. Riftali se. Ili nas? Da, nemaš ime svakako da se sjećam. Ej, molim, neko drugi me najpali na sam brda, bre, gledaj ovo. Jao, šta ću da im radim? Tu na brdu imaš ljude, brate moj. Idu na nas. Pa da. Da li smo mi toliko unlucky, brate? Gdje si vidio što sam ja vidio, nisi? A vidio sam da si dobio snajp, a dovi još nisu sleteli, brate. Tamo gdje smo se riftali. Tu, dva lika čuče i gledaju, brate. Kako, brate? Imaš greper na zgradi, ako nekako uspješ da se popneš. Ako me neko snajpao me, brate. E, tako je, to voli. A, ona muda, brate. Ko ti malo pre? Kako sam se ja izmigulio, meni nije jasno. Ne znam, ja sam dobio snajp i samo sam pao. Nisu me takli ti riftaši, brad. Uje, zato su mene istaknjivali, brad. Prvo da nađem, brad, te... Ili dok još nisu... Au! Molim. Ili helta mi skinulo. Epic Games, oni se bili, brad. Imaš grappler na mom tu gore.
Mislim da ima 10 ili 12. Vidi ga, vidi ga. James Bones. Ja sam ti doktor zove, bre. A ti si James Bones. Grapper, bate i rocker. 14, oh, sam te častio, a? Pa ja mi znam, diđeš što pre da mogu ja se lutam još dok ima vremena. Da se lutaš tamo nema šanse, već ti kažem, bre. Ajde, sad ću ja tu. Možeš ovdje da se lutaš. Kad su pasovi. Kad su pasovi mišovi, može samo tako. Alo, ti voler. Agresivni voler je. Brate, boš je agresivan, znaš ti što mi počini. Ja ti malo ode, malo ode, malo ode. E, vidi buš, vec. E, vidi buš. Budi buš, babajnaj, budi buš. Neću. Kako je počelo i kako se nastavilo, dve suprotne stvari, brad. Išao bi ovdje da pone i glupi grappler. Ne, ne, dođemo, dođemo. Vašta. Jo. Si to uradio. Nisam ja ništa, ja samo pinguo da idemo na to brdo, brad. Kad si to uradio? Kad ono neko tamo, a? Sad bi njima da ga damo, a? Brate, ja bi probao. Ja bi se popao na ovo moje zemlje. Ja, evo, penjem. Ali ti pa sa haka. I tata mi sin, evo ga, na tebe. A jebi ga, ne mogu ti pomenem. Stigi dole, stigi dole. Noka nije, noka nije, noka nije. Na meni, na meni. Dobije, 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 lovi je, gdje bežiš, bre? Pa, brate, sleđa sam mu, brate, ono. Pa i ja sam mu sad... Uzmi si putske, brate, nemoj da me... Uzmi si putske. Ponovi se, brate. Idemo, Unreal se smeši. Kaži, da. Ja bi samo, ja bi rekao da ih majka teši nego. Imam 500 metaka za jer. Ma, imam ja 200, šta si sad ti neki... Ej. Izvini, izvini, ja sad ću skinem baš. Ova braća što smo sad njih urnisali, su braće koji su nas najpali, da. Negde, čekaj, napred. Nok, ajmo. Bravo, svaka čast, doktore. Pazi, imamo... Ajmo, doktore! Ma, idi na njih, šta ti je. Tu na brdo, ispred. Da, da. Za 355 ovde, iza kamena, da ne vidim. Oko drveća. Možda, možda iza kuće ovde? Ne. Možda ovde unutra, dođe ovam, dođe ovam. Idem, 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 penjem se, da. Ja ih tražim isto koji ti, brate. Evo ih, tu su. Ja, si lazim, si lazim. Riftali se. Aha, ovdje. Kuk si noko? Ne znam, brate. Ogleo, ogleo. Prnta neko, brate. Ništa. Sad ba izba samo. Pi. Pa ja bi da sad čekam da vidim ove iz Paradise-a. Gdje? E, tu su, tu su, tu su. Prvi snajper su neko. Vidim ga. Eno ga. Dobro. 22, 22. Ne mogu, ne možu metak ruzi njega. 22. 22. Pazi, ja se, aj, pe, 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 peši. Aj, pe, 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 pe. Iz zone, iz zone, pe, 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 pe. Dođemo, dođemo, dođemo. Iza kamera, iza kamera. Pa i sve, pe. Da, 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 šećkam se ja. Ej, ovaj je prošao, ovaj je prošao. Iza kole. Trpčim šta. Dođemo, dođemo, dođemo. Jako mi laguje, brate, jako mi se reče. 90 FPS-a. I mi će ih da se reče. Knock. Bravo, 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 bravo. Nisam uspio. Ajmo tu na to brdo, a? Ne znam što mi nije pukao malo pre heavy. Još jedan bunker na bunker su stavili, tu se nešto zbiva. Nešto ozbiljno. E, evo ga, bush lik, dođi samo skini bush. Evo ga iza drveta, vidiš ga? Ne. Vidiš ga? Au, jebali mi kill. Begam, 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 begam ja. Ajde, ajde, 190 dobio. Možeš ti na mene. Mogu, mogu. Baci bunker, to. Dobio je 190, brat, mogu. Ovdje u bunkeru. Bacim heavy. Čekaj, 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 u bunkeru, u bunkeru. Dobro, aj priđi sam u zonu. Aj jebi ga, brate moj. To je to, knock. Bravo. Ajde, zuzi. Ne možemo, ne možemo, nemam healtha, gdje, gdje ćeš? Okej. Vrati se. Vraćam se. Daj mi shieldove, molim te, brate. Lik je na nama. Gdje si, ti nisi na meni, brate. Ali treba sam u zonu dođi. Daj mi shieldove, pazi, sad su gore. Hoću bunker sad. Ajde, ajde. Bravo, to je taj. Listališ, to je to. Izašio, jesi? Tako, idemo zajedno kad idemo, brate. Imamo ljudi u bunkjeru na South West. Hvala braću za subscribe, pazi, neko se subscribe-uje dok igramo. Imamo zonu, imamo sve. Sad samo Blaze, nemoj dobiš snipe. Dobro, slušaj, imamo ljudi ispod nas, ovdje. Dobro, dobro, okej, nebitni su. Eno ih, levo, levo, vidiš kako rašaju. Pa ne, ništa, dijem zbog ovih ispod nas. Probaj snipe, vidi ga. 36, 24. Like, tu su dva tima da znaš. Da. Ja samo gledam. Ide boler u zonu, ide boler u zonu. Ne dobijemo snajper, brate, ima puno ljudi u bunkeru. Polako. Eni ih tamo pravo, vidi. Aha. Jako dobili, jako dobili, jako dobili, jako dobili, jako dobili za drve tog. Čekaj, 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 vidi.
Bravo, bravo, bravo. Samo polako, samo polako. Pazi, pazi. Na otvoreno su, ali ne mogu da... Paj sok, paj sok, paj sok. Aaaa, to je problem što ne mogu... Eto ga gore, eto ga gore! Raketa, biš dole, biš dole! Dobro. A, smaraju nas, dobro. Idi za bunker, idi za bunker, idi za bunker, idi za bunker. Jesam, jesam, idem. To, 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 to. Sišli su iza kuće ova dvojica. Dobro, lagano. Ovi nemaju sad, ovi nemaju bunker, nemaju zonu. 37. Niko nema zonu tamo, mi imamo high. 74, crack. 47. Prskaj, prskaj. 97. Gle gore, gle gore. Na krovu, na krovu, na krovu, na krovu. Ništa. Dobro, polako sam, polako. Leti, leti lik, leti lik na drop. Imam snipe, imam snipe. Knock. Bravo, leti lik na drop. Dobro, dobro. 36, kraken, kraken, deo. Veš metak, još metak. Neće primi, neće primi. Ništa, lagano, lagano. Primi će kad sad. Hoćeš odmah odmah? Aj baci, da, da, odmah ga baci. Ajde, ajde posle bunkera. Sam pozitivne gurne bunker. Aha. Desno. Ništa. Cepaj zonu, cepaj zonu. Cepaj zonu. Iz zone. Knocken. Deknu sam ga. Pa, bravo, bre, dušane. To je to, da li ulazi u Unreal, brate, nisam stao desom, jel mi veruješ? Ja mislim da se i poslu u lobi, a nas direkt u Unreal. Bravo, ajde da vidimo, da vidimo da li je taj dan konačno došao. Ja se izgubio na kraju, znači bugovno se izgubio. Ajmo, 3, 2, 1, like, subscribe, idemo u Unreal. Ba, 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 da li idemo? Ba, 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 ba. Da li idemo? I? Bum. To je to! Joj, sjebo sam sve, joj, ne. Nema veze, brate. Ljudi, ja se nadam da ste vi uživali, like, subscribe, ušli smo u Unreal, ne znam da smo tamo 9000-ti, ono, sljedeća sezona će bude bolja, idemo u top 1000 i u buildu i u zero buildu, a Dušan i ja vas pozdravljamo, je li tako? Tako je, i želimo vam da i vi dođete do ovog ranka. Da. Mada. Mada. Teško, baš je bilo teško. Dobro, nismo baš nešto puno ne igrali, ali nema veze. Ja sam vas uživali, like, subscribe, zaprati Instagram, sad spavki u šopu, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao! Pozdravite kod kuće. Pozdravite kod kuće!